Zvuk misli. Podcast Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Dobrodošli u još jedan podcast Zvuk misli. Podcast Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Moje ime je Filip Balunović i danas ćemo govoriti o jednoj vrlo aktuelnoj i važnoj knjizi koja se bavi epidemijom variole vere u Jugoslaviji. Ovu temu istraživala je profesorka na Filozofskom fakultetu u Beogradu, naša istoričarka Radina Vučitić. I sa njom ćemo danas razgovarati. Radina, ćao i dobrodošla. Ćao, hvala. Pa evo, ja bih počeo od same ideje da napišeš ovu knjigu. Ti si je pisala u sred pandemije i u vreme kad smo se mi bavili aktuelnom pandemijom koronavirusa, kad smo je proživljavali zajedno sa tobom, ti si odlučila da izučavaš jednu drugu epidemiju koja je isto tako vezana za ove ovde prostore. Naslovila si svoju knjigu Nevidljivi neprijatelj variola vera 1972. godine. Pa ako možeš da nam kažeš kako si se odlučila na ovaj korak i šta te je potaklo. Da, pa to je, meni je u stvari to jako važno zato što se ja bavim društvenom istorijom, kulturnom istorijom i nekim potpuno drugačijim stvarima, što naravno ne znači da on je društvena istorija, mislim da jeste, ali su mi uvek neke druge teme bile prvenstveno u fokusu, a kada je počela pandemija, ja sam pisala svoju knjigu Američki 20. vek i trebalo, koja još nije napisana, ali koja je trebala da bude moja prva knjiga koja nema nikakve veze sa Jugoslavijom. E sad, s druge strane, kako vreme prolazi, ja mislim da nekako šta god uzmem da radim, to je neki ugao gledanja i posmatranja i razmišljanja o toj Jugoslaviji. Ali kad je počela pandemija, mislim da smo svi nekako razmišljali o tome gde smo mi u svemu tome, kakva su neka prethodna iskustva. I Filozofski fakultet je počeo da radi zaista odličnu stvar, čitavu ediciju je napravio, mislim da ima nekih 17-18 knjiga, možda čak i više, Čovek i društvo u vreme krize, gde su moje kolege sa različitih odeljenja davale različite odgovore na epidemije, pandemije i tako dalje, psiholozi, sociolozi, antropolozi, pa i istoričari. I pa tu ima sjajnih knjiga o epidemijama i pandemijama u srednjem veku, u moderno doba, u savremeno doba. Ja sam za to počela da pišem jedan mali članak i da istražujem o vakcinaciji za vreme variole i to mi je bilo zanimljivo kao eto da svi na neki način doprinesemo, a meni je dodatno bila zanimljiva variola zbog godine kada je ona bila i o tome možemo isto kasnije. I kako sam krenula da ulazim u tu priču u tom trenutku samo o vakcinaciji, a za vreme pandemije, shvatila sam to zapravo jako važna tema kroz koju se dosta toga vidi, a takođe ono što mislim je da istoričar kojom god temom da se bavi iz istorije mora na neki način da govori o svom vremenu. I sad, ovo je bilo vreme pandemije, koronavirusa, ali mislim da mi moramo da progovaramo kao istoričari o mnogim drugim temama koje nas muče u vreme u kome živimo. Ja se na neki način vraćam i tom američkom 20. veku baš zato što danas je vrlo važno gde je Amerika u 21. veku, a ne možemo to razumeti ako ne razumemo sve ono što se desilo u prošlom veku. E, to je bio jedan od razloga da se ja upustim u mnogo šire bavljenje jednom epidemijom iz 1972. godine. Pa evo, način na koji si se ti upustila je vrlo ovako herojski, ja bih rekao, da si uplovila u te neke vode koje su od tebe zahtevale i da se opremiš jednom novom terminologijom iz oblasti medicine, epidemiologije, što je oblast kojom se ranije nisi bavila. I u razgovoru koji smo vodili pre smo se malo dotakli toga da ljudi kada prolaze kroz ovakve krizne momente jedva čekaju da iz njih izađu i apsolutno ne žele više da ih se podseća na to, a tvoja knjiga je izašla 2022. i ne samo da ih podseća na to da je bio COVID, nego ih podseća na to da su bili neke druge epidemije ovde i da su one, to ćemo pri kraju o tome više govoriti, da su one neminovne i u budućnosti. Ali ajde da nastavimo sa tim tvojim upoznavanjem
I sa tom rekonstrukcijom događaja, sa nultim pacijentom, sa svim imenima koje ovde navodiš, koji, one ljude koji su zapravo bili na nesreću ključni za širenje epidemije. Kako ti je to, kako ti je taj proces izgledao? Dakle, sa jedne strane izučavanje istorijata variole, jel, šta je ona sve radila, meni je strašno bilo interesantno, nisam znao da je Filip Višnjić oslepeo od variole, nisam znao da je gomila ljudi imala ožiljke poput Staljina i tako dalje. Da je Kraljice Elizabete. Kraljice Elizabete i da je zapravo uzrok tome bila variola. Kako ti je bilo istraživati ovu hronologiju događaja i istorijat variole kao tako? Da, pa pre te hronologije događaja, da kažem da meni zapravo bio neverovatan izazov. I stvarno, mislim, moram da kažem da ja volim naučne izazove i mislim, imala sam razne situacije u životu da su, mislim, mi se bavimo određenim temama, ja znam šta volim i šta mene zanima, ali nekad mi se dešavalo da me dobri projekti na koje me pozovu gurnu nešto čime se ja ne bi bavila, što je bilo recimo konkretno moje bavljanje Afrikom i jugoslovenskim odnosima sa Afrikom, a ovde me pandemija gurnula u to, ali ja negde volim da učim i tu se spojilo sad oko ove knjige o varioli nekoliko stvari, to što je bila pandemija, jel, pa sam ja htjela da dam svoj odgovor na to. Drugo, ja nekako volim da učim, a ja sam, pa ne mogu kažem baš ogroman, ali jesam hipohondar. I ja jako volim medicinu i mislim da dosta znam o medicini. I ovo je bio još jedan razlog više da sad pokrijem jednu novu granu medicine u mom životu, epidemiologiju. I zaista sam učila prvo dosta o virusima. Da bi ja uopšte počela da se bavim time kako jugoslovenska država reagovala na variolu. Ja sam htela prvo, ne ni u samoj varioli, nego prvo da krenem od virusa generalno. I onda sam strašno mnogo učila o virusima i mogu da kažem da smo, mislim da, ali to ćemo doći na kraju, da mi treba da budemo i tekako zabrinuti zbog virusa, što nam nije samo pokazala pandemija, nego mislim da nas mnogi gadne stvari čekaju, ali sam dosta učila o virusima, dosta sam učila o varioli, dosta sam učila o mnogim stvarima. Bilo mi je zanimljivo da sad u vreme korone ja kupujem udžbenik iz epidemiologije, virusologije, da razgovaram i mnogo veliku pomoć sam imala od epidemiologa Zorana Radovanovića, profesora koji je predavao i koji je bio jako meni važan zato što sam ga gledala u to vreme svakodnevno u medijima kako komentariše pandemiju koronavirusa, ali on je bio u kriznom štabu i za vreme epidemije variole 72. On je zaista imao... Ali nije bio u kriznom štabu u vreme... Naravno da nije, da. Zato što je ono bila ali država, njegov, ovo nije. Ali je bio tako njegov učenik. Tako je, ali to, mislim, jako sam volila razgovore s njim zato što sam stvarno dosta naučila na toliko tema, pa i o virusima i epidemijama i pandemijama. Znači, krenula je od tog jednog mog ozbiljnog učenja da bi uopšte mogla da se upustim u bavljanje jednom epidemijom, da bi došla do onoga što je moja tema, to su ljudi, to je država, to je reakcija, to su međunarodni odnosi na kraju krajeva i u jednoj takvoj situaciji. Tako da je to jedan razlog i nešto što sam volela kao izazov u svemu tome. Drugo, šta ja još volim kao istoričarka i šta ja volim uopšte u istorijskoj nauci, to je da ste vi neka vrsta kriminologa, pošto meni kriminologija jako, jako dopada i to da iz nekih komadića vi gradite, ono, puzzle, gradite priču, neka svojevrsna istraga, a volim i film. I onda se spojilo nekako kad sam krenula u dokumente, u ono što je istorijski dokument, da se odmotava slučaj, da se vidi kako je to uopšte variola mogla da dođe u Jugoslaviju. Možemo da pričamo o tome šta su sve bili koraci da se ona ne pojavi u Jugoslaviji. Znači, ona se ipak pojavljuje u Jugoslaviji i to posle 42 godine, jer je poslednji slučaj variole bio 1930. I sad meni je bilo jako zanimljivo da to odmotavam slučaj i da odmotavam taj slučaj i da vidimo kako nešto što je počelo da se dešava u martu 1972. zapravo počelo jednim autobusom koji je 1. januara 1972. krenuo u Meku, Medinu, na Bliski istok. Grupa hodočasnika je krenula na hodočašće iz Makedonije i onda da vidim kako sad taj virus ulazi, kako se širi, te uopšte putanje virusa,
koliko ko prenosi dalje, ko je super spreder onog doba, 72. godine. Znači, meni je to bilo jako uzbudljivo i ono što su mi rekli ljudi koji su čitali knjigu, da mi recimo taj deo, iako može da deluje kao idu, ređuju se neki događaji, paralelne radnje, Kosovo, Beograd, neko umire u najgorim mukama, ovde u bolnici, blizu Višegradski, to se dešava, što isto meni zanimljivo je bio jedan od razloga, jedan od dodatnih motiva što sam uzela se bavim variolom je što sam shvatila da kao u pandemiji smo, idemo ka 2022. Koja će biti 50 godina od variole, a ja sam rođena za vreme variole. Tako da sam i taj neki moment, i onda sam tako čitam kako taj prvi slučaj u Beogradu u najgorim mukama je na istoj zapravo adresi bolnica na kojoj je adresa porodilište u kome sam ja bila, tako da su mi te stvari bile jako zanimljive, da pratim te paralelne radnje i da na neki način filmski razvijam ono što nije film, jer već imamo film Gorana Markovića na tu temu, ali da ja pokušam da kroz istoriografsko delo, odnosno kroz knjigu u jednoj epidemiji koju piše istoričarka, da imam tu atmosferu kriminalnog praćenja slučaja kao da je film. Ja moram da kažem da si to zaista filmski pokrila ovde, dokumentovala. Svako ko je gledao film Variola, nije baš bilo lako, nije lako u stvari gledati taj film, ali ti ovde zapravo opisuješ i sve faze bolesti vrlo slikovito i za one koji su ovako malo osjetljivije, nije čak prijatno ni čitati, a kamoli gledati to na filmu, a tek da ne govorimo kako je to gledati uživo. Ja? Ali mi je zanimljivo ovo što si spomenula, a to je taj nulti pacijent Ibrahim Hoti, koji je krenuo na Hadžiluk i koji je usput, ako se dobro sećam, u povratku su svratili u Irak, zato što je on pripadao, dakle govorimo o čoveku sa Kosova, da su u povratku svratili u Bagdad i na bazaru, dakle u zemlji ili u gradu u kom je tada variola bila prisutna. Ali ti onda spominjaš da Jugoslavija imala protokole i da je razmišljala o, dakle, preventivno razmišljala o tome ili su zbijala mogućnost da se tako nešto dogodi i da je obaveza svih bila, na primjer, agencija koje su vodile u Meku i Medinu, da se ide avionom, da se pre toga vakcinišu i tako dalje. Međutim, naš nulti pacijent je bio jedan od mnogih koji u to vreme nije išao avionom, nego išao autobusom i za to je bila zadužena jedna agencija iz Makedonije. Ako se ne varam. Tako je. I meni je to bilo zanimljivo zato što stvarno, opet da se vratim na to da ja stalno pišem o Jugoslaviji, da je ovo još jedna knjiga o Jugoslaviji, zato što se tu s jedne strane vidi da je taj sistem funkcionisao. I kada čitate uopšte tu istorijsku građu o zdravstvenom sistemu, to je zaista fascinantno i kako ono što smo mi svi iz onog doba se sećamo na akcije, ništa nas ne smije iznenaditi, zaista da se društvo trudilo da se ovakve stvari ne dese. Iako sam rekao da već od 1930. godine variola nije bilo, prvi slučaj 50. godina je bio kada je jedan mornar obolao na brodu koji se kretao iz Amerike pa na Atlantiku, i to je bila, pošto postoje dve vrste variole, major i minor, major je ova grozna, smrtonosna, a minor nije toliko strašno, ali bez obzira njega što njega su rešili već na brodu. Njega su rešili, iskrcali su ga u Portugaliji, ja mislim, u bolnici, on je preživao, svi su odmah vakcinisani na brodu i tako dalje, ali je to odmah navelo državu da se zamisli, a šta da je došao, šta da je najsmrtonosniji oblik variole. Onda su krenuli da se unapred organizuju karantini, da se shvatilo se da nema laboratorije u Jugoslaviji, to jest da mora postoji laboratorija koja može da detektuje virus i tako dalje. Onda je 62. bilo par slučajeva u zapadnoj Nemačkoj variole, što su opet naše zdravstvene vlasti jako dobro pratile i slale naše stručnjake da
prosto vide šta se radi u takvim situacijama i pravili su plan šta raditi ako se pojavi variola još 1962. Zapravo kad se ona stvarno pojavila 72. sve do detalja bilo razrađeno. Koji su karantini, kako se ponaša, kako se prevozi oboleli kolima hitne pomoći, do toga kako se kada umre. To nije obično sahranjivanje, to nije obično, znači kako se postupa prema to telu. To mora da se, da se... Limeni sanduk zalemljen i tako dalje i procedure čitave, koje su jako dobro prikazane, moram da kažem, u filmu Gorana Markovića, jer kad čitate vi zaista kako izgleda ta procedura, vi vidite da on jako dobro to zaista... prikazao. Dakle, naši su lekari, do toga da su u tim protokolima iz 62. bili zapisani kućni telefoni lekara epidemiologa po celoj Jugoslaviji, koga zvati kada, ako je hitna situacija. Znači, to je bilo do te mere razrađeno da kad se pojavila 72. godine variola, zapravo država nije bila nespremna za nju. Ono što je meni takođe bilo fascinantno, još jedna osoba koju smo mi upoznali tokom ove pandemije koronavirusa, Ana Gligić. Ana Gligić je bila mlada biološkinja koja je školovana da prepozna variolu, ne samo variolu, ali država... Ona je bila jedna od onih koje su slali u inostranstvo. Tako je, i vi vidite tu politiku države. Znači, koristi između ostalog i svoju spoljnu političku poziciju da šalje, da usavršava svoje stručnjake na najboljim mogućim mestima za nešto. Kada je rečeno, mi nemamo ko će da nam prepozna variolu i tu vrstu najsmrtonosnijih virusa, jer je njen profesor već imao infarkte, bio stari, nema naslednika, nju šalju u Collingdon laboratoriju u Velikoj Britaniji i u Institut za tropske bolesti, negde, mislim, da li u Minhenu ili u zapadnoj Nemačkoj. Onda, recimo, Zoran Radovanović kao mlad ide i na zapad, ide i u Indiju, što je bilo fenomenalno, i to ide u Indiju fićom. On kreće na specijalizaciju, ide fićom do Indije. Ali je i to bila dobra... Ali vakcinisan. Naravno, ali je to bilo dobro da je država recimo i koristila te veze sa nesvrstanima, naročito sa Indijom, jer je bilo malo mesta gde vi, malo zemalja gde vi na jednom mestu u par gradova možete vidjeti najteže bolesti i da vidite kako se one prepoznaju, jer je i to između ostalog bio razlog što variolu nisu prepoznali odmah tog marta 1972. zato što zapravo mlađi lekari nisu imali iskustva. Oni nisu mogli to da prepoznaju, pogotovo što na samom početku dok ne krenu ospe, to izgleda kao neki jači grip, angina, grlo, visoka temperatura i tako dalje. I čak i kad su krenule da se pojavljuju ospe prvim slučajevima na Kosovu, lekari s Kosova, Albanci su čak bili u strahu da prijave, da misle da je to variola, su mislili da će im se smeti, kako uopšte mogu da pomisle da smo mi tako zaostali u društvu da nam se to sad pojavlja posle 42 godine. Da, pa to je bio slučaj isto, o tome pišeš i ova putanja Latifa Mumđića, odnosno da. Drugog onoga koji je... Super spredera. Super spredera, koji je otišao iz Đakovice ili okoline Đakovice u Novi Pazar, pa onda iz Novog Pazara u Čačak, pa onda iz Čačka u Beograd i da je tek u Beogradu... Umro. Ali da je u Beogradu prepoznat. Ali ni ta nije prepoznata. Zapravo, Latifu Momđiću je utvrđena variola kasnije. Kasnije, nakon smrti. Jer da, zato što on, njemu nigde ne prepoznaju šta se dešava, ni u Novom Pazaru. Zbog toga što ne mogu shvatiti šta je u Novom Pazaru, šalju ga u najveću veću bolnicu Čačak. Tamo ne prepoznaju šta je. Iz Čačka ga šalju u jednu bolnicu u Beograd, odatle u drugu gde on 9. i 10. marta u Beogradu i on umire u zaista najgorim mukama. To su sad, ja opet moram da govorim i pišem o tome, ti najteži oblici variole izgledaju tako što vama krv šiklja iz svih rupa iz kojih može i to je vrlo dramatično, vrlo bolno i to jezivo izgleda, čovjek umire u najgorim mogućim mukama. I tek kada se zapravo na Kosovu utvrdilo, kada su ti albanski lekari posumnjali i kada je ekipa Torlaka otišla na Kosovo, uzela uzorke, kada je Ana Gligić
na Torlaku pod mikroskopom utvrdila da to je variola, ali onda su oni mislili da je to ostalo locirano. Još uvijek se to ne povezuje sa Beogradom. Da, onda je epidemiološki zadatak da se lociraju kontakti i putanje. I onda kreće to što je zaista fenomenalno, opet ta neka kriminološko-epidemiološka priča da vi sad morate da locirate od tog, da tražite ko je nulti pacijenta, to svi znamo iz filmova katastrofe sa virusima, da vi tražite nultog pacijenta da biste mogli da locirate i da zapravo tako zaokružite i zatvorite epidemiju. Tako da je to bilo i u ovom slučaju i zaista vrsni lekari, epidemiolozi i to kako država reaguje u trenutku kada shvati šta se desilo. Da, ima zaista mnogo detalja o kojima bismo mogli da pričamo satima i oko nultog pacijenta Ibrahima Hotija koji je imao blaži oblik varioli koji nije preminuo tog blažeg oblika. I to je te putanje koju ti isto tu pratiš i navodiš sve moguće izvore. Ja sam stvarno uživao u tom delu, isto kao i ti, baš je kriminalistički. Ali si nekoliko puta, evo sada u toku ovog našeg kratkog razgovora za sad, spominjala državu i spominjala to kako se država, da li je država se pripremala, bila spremna, imala neke mehanizme koji naravno ne mogu da funkcionišu savršeno i ti ovde u knjizi to vrlo objektivno i prikazuješ. Ali se 72. mart, dakle kada počinje variola u Jugoslaviji, zapravo u Srbiji i na Kosovu, u ostalim republikama izuzev Crne Gore, tako, jedan slučaj da, nije ni bilo. Vrlo delikatan moment za Jugoslaviju, za državu. Imamo 71. Smenu rukovodstva Zagrebu, onda imamo 72. Sa beogradskim takozvanim liberalima. I imamo već nekoliko godina unazad prilično delikatnu situaciju i na Kosovu, koje je, na kom se nalaze ova žarišta. Ja? Pa ako možeš malo o tome, o toj, ajde kažemo, vezi ili tenziji između delikatne situacije u kojoj se zemlja nalazi i ove sada epidemije. Meni je to bilo zanimljivo da pratim zato što sam se ja tim periodom bavila kada sam pisala knjigu o cenzuri Monopol na istinu. I recimo, baveći se tim vrlo osetljivim, kada kreće pojačana cenzura, posle 68. godine, 68. je osetljiva bila na toliko tema, to nisu samo studentske demonstracije, to su demonstracije na Kosovu, to je sovjetska intervencija u Čehoslovačkoj, to je uspon nacionalizma gde god se pogleda i to nekako su nas bar dok sam ja studirao učio to o hrvatskom nacionalizmu, mislim, kakav je srpski nacionalizam, to buja i ključa u toj Jugoslaviji, prosto 68. 69. nacionalizam je svuda u usponu, imamo hrvatsko proljeće, imamo liberale, znači sve se to dešava, a zapravo sama variola se dešava između smene u Hrvatskoj i zapravo pripreme za smene u Srbiji. I sad meni je to bilo zanimljivo kad sam radila ovo, da kad sam vraćala svoj film unazad, kad sam se zaista bavila tim godinama iz drugog ugla, iz ugla politike, nacionalizma, međunacionalnih sukoba i svega, nikad nisam videla u tome variolu. I kako nekad moramo da vidimo mnogo širu sliku da bismo dobili zapravo to, širu sliku šta se zapravo sve dešava, tako da variola dolazi u jednom vrlo neprijatnom trenutku, da ne spominjem pripremu amandmane na ustav i tako dalje. Zaista se dosta toga menja i ta država nije u tom trenutku u, ajde da kažem, dobrom stanju. Da, zanimljiva je ovde uloga, ti govoriš malo i o ulozi, odnosno ne ulozi Tita u vreme pandemije, govoriš o tome da država dosta kasni sa informisanjem šire javnosti o tome šta se dešava. Tito je sve vreme na Brijunima u vreme epidemije i ne oglašava se o njoj uopšte. Čak ti ovde neke transkripte sa ovih sastanaka navodiš da to nije ni bio predmet razgovora i onda u jednom momentu kažeš dok je epidemija variole u Jugoslaviji, odnosno u Srbiji i na Kosovu, Tito vodi svetsku politiku i zapravo te teme stavlja na dnevni red i na sto sa svojim saradnicima. Kako to tumačiš? Ovde si iznela neka zapažanja drugih, jel, šta su mogućnosti, zašto je on, ali ajde da možda se i toga dodati. Pa evo, ja se između ostalog
tim svojim knjigama, kojim, ajde da kažem, i temama kojima sam se bavila, bez obzira da li je to Lepršavi, Coca-Cola, socijalizam i amerikanizacija i muzika i filmovi i tako dalje, da li je to monopolna istina i cenzura, da li je nevidljivi neprijatelj, jedna epidemija, odnosno variola, vera, ja na neki način se stalno bavim i Titom, jer mislim, nemožete se baviti Jugoslavijom, a se ne bavite Titom. I ovo mi je opet bio jedan novi ugao posmatranja Tita, pogotovo što sad opet da vratimo ono istoričara u njegovo vreme, odnosno vreme u kome živi. Ja sve vreme živim u to, jel tada, u pandemiji koronavirusa i gledam kako se Vučić svakodnevno oglašao svemu. On, samo što maltene, on nije stavljao respiratore ljudima, on je navodno, mislim, navodno delovalo kao da on lično donosi vakcine, samo što nije vakcinisao i tako dalje, plašio ljude, groblja će biti mala i tako dalje. I onda sam mislio, pa da vidimo kako je to bilo u Jugoslaviji, očekivala sam nešto od Tita, makar neku izjavu ili tako. I stalno sam mislila, možda nisam dobra istoričarka, možda mi nešto promaklo. Ali on se zaista nijednom tokom epidemije, znači od marta do tamo negde kraja maja, kad je shvatio da je epidemija gotova, on je izašao sa Briona i krenuo opet svojim putevima, Pula, Hrvatska, Kumrovec, Bosna i tako dalje. Ali šta bi mogli da budu razlozi tome? Mislim, zaista ima nekoliko pretpostavki. Prva, ti unutrašnji politički problemi. On se time bavi, njemu na Brione sve vreme dolaze i srpsko političko rukovodstvo i tako dalje, ali oni, ja sam gledala i transkripte tih razgovora, oni sami ne pominju variolu u tim njihovim razgovorima o stanju u zemlji. Druga stvar, mimo toga, Tito je već 70-ih, mislim, njemu je spoljna politika bila apsolutni prioritet i to je ono što je njega okupiralo, a opet je ovo bila dobra pozicija za njega da stvar prepusti struci. Jer s jedne strane to je zaista maksimalno poštovanje profesionalizma, struke i tako dalje. Nisam ja, evo, imamo valjda dobar zdravstveni sistem, valjda će oni to da reše, a s druge strane, ako nešto ne funkcioniše, nije on pogrešio nego struka. Tako da i tu možemo tražiti neki odgovor, ali meni je ipak, moram da kažem, da mi je do kraja ostalo neverovatno, da nije bilo jedne izjave, čak i kad se završilo, da kaže, evo, mi smo se sa svim smo se ko borili. Ko je to obznanio? Džemal Bjedić, koji je tad na čelu Saveznog izvršnog veća, to je predsednik Savezne vlade. Pešić isto u tom momentu gradonačelnik Beograda ide, on je sve vreme aktivan, znači on ide, aktivan je i da se slika kako prima vakcinu, aktivan je u obilasku obolelih u bolnicama, znači mi vidimo da ono što je bitno, jer je grad u karantinu, mislim, nije grad u karantinu, ali karantini su u gradu, epidemija je u gradu i vidimo da je Pešić kao gradonačelnik sve vreme aktivan, mi vidimo Džemala Bjedića i vladu, ali je zanimljivo da se u medijima, kada je počelo izveštavanje, oglašava isključivo struka. I opet imamo da ne priča, Džemal Bjedić je na kraju rekao epidemija je završena kao predsednik Savezne vlade, ali ono što smo mi mogli da pratimo, to jest kao istoričari, a tadašnji građani, u medijima, u novinama i na televiziji, pretpostavljam i na radiju, to je da uvek čitate izjave ljudi koji su u tom tadašnjem kriznom štabu ili koji vode, koji su lekari, epidemiolozi i tako dalje. Ali meni je isto zanimljivo, ajde još tren da ostanemo na ovoj relaciji struka država, ti ovde u knjizi govoriš o tome da su dvojica, ajde da kažemo, najrelevantnijih ili najvažnijih ljudi iz struke, to su Kecmanović ili Kecmanović, kako kome da. Milo, i Šuvaković, da su oni čak i javno izlazili i kritikovali državu zbog toga što je kasnila sa informacijama i tako dalje. Dakle, imali su neku vrstu čak i tolike autonomije i takvog integriteta da bi i u takvoj državi koju mnogi nazivaju svakojakim imenima, mogli da izađu i da kažu država je uprkos tome što je ona sve ovo o čemu si ranije govorila i bila
poprilično spremna i tako relativno je dobro organizovana, ali oni su pronašli jednu pukotinu i rekli, ok, ovo nije bilo ne, u redu. Nisu našli pukotinu, nego to moglo. Znači, to je vrlo važno reći, jer mi danas, kad ja kažem tako nešto, onda se svi zgražavaju kako možda kažu da u jednopartijskom sistemu je bilo više medijske slobode nego danas. Da, mogu da kažem to, zato što u današnjim vremenima živimo, ondašnjom državom sam se bavila i njenim medijima i njenom cenzurom. Znači, to mogu odgovorno da tvrdim. Naravno, nije bilo, ne pričamo o slobodi od 45. do 48. ili 50. ali ako govorimo o 60. godinama ili čak kad govorimo o 70. kada, koje jesu isto bile tvrđe, malo, pogotovo posle tih smena vlasti u Hrvatskoj i Srbiji, ipak je postao određeni pluralizam. U tom smislu i ovde, kada je variola u pitanju, ja sam imala tu sreću da gledam, da dobijem ceo materijal TV iz TV arhive Radio Televizije Srbije. To je ono vreme kad imate jedan TV kanal, či ljudi gledaju samo to što je na tim vestima i u tim emisijama o varioli. I kada pitaju lekare Šuvakovića i Kecmanovića na Kosovu, da li mislite da je država reagovala ispravno, oni kažu ne, mislimo da nije, da je se kasnilo na početku, da nije trebalo, da je trebalo odmah prepustiti struci. Znači, oni kritikuju, što bi se reklo, na prvi dnevnik, to oni kritikuju tadašnju državu u kojoj je jednopartijski sistem. Onda isto novinari iz Hrvatske koji su napravili, kada je variola bila pri kraju, jedan takav onako sjajan tekst, ono, kao vrhunsko istraživačko novinarstvo, šta sve nije funkcionisalo i šta su bile greške. Znači, to, vi ste sve to imali u tadašnjem jednopartijskom sistemu, u sistemu gde je apsolutna kontrola medija, ali se i s kontrolom medija je postao način da vi kažete šta mislite. Čak je bilo i nekih preklapanja sa ovom našom nedavnom pandemijom, a to je da je postojala bojazan da će obznanjivanje, dakle vesti o tome da variola u Jugoslaviji, uticati negativno na turizam. Tako je. I onda ti tu iznosiš podatak da, ok, 72. je došlo manje ljudi na, ne znam, Hrvatsko primorje ili u Jugoslaviju nego 71. ali prihod bio veći. Ali ima tako zanimljivih nekih poklapanja. Da li ti je još nešto se učinilo da se preklopilo sa? Pa sad, ne znam, svašta bi tu moglo da se priča, setit ćemo se i drugih stvari, ali mi je to sa turističkom sezonom bilo opet mi je bilo zanimljivo, očekujem prvih par dana kad se skrivalo u javnosti. Ja sam nekako očekivala neku veću kontrolu medija zbog širenja panike, i to jeste bio jedan od razloga se spreči širenje panike, ali je glavna stvar bila da se ne sazna, kad su još mislili da je cela epidemija samo na Kosovu. Izolovat ćemo Kosovo, završit ćemo tamo i nikom ništa, nećemo pričati mnogo okolo da je ovako jedna stvar u Jugoslaviji, zato što je to bio mart. Mart i april su meseci kad se prodaje najviše turističkih aranžmana. Jugoslavija je već tad bila zaista meka za turiste iz inostranstva. Jadran pogotovo, a što se zaradilo više, zato što je to kraj 60. i početak 70. godina, vreme kad počinju se otvaraju oni najluksuzniji hoteli na Jadranu. Između ostalog, sad što je meni bilo, pošto ja sam od onih istoričara koji voli što raznovrsnije izvore, ali kad čitam novine kao istorijski izvor, ja nikad ne gledam, to uvek govorim i studentima da ne rade, ne čitaš samo ono što ti je tema, nego čitaš novine od početka do kraja, odnosno čitate novine od početka pa do kraja, jer sam ja gomilu stvari videla iz TV programa, iz bioskopskog programa, iz stranica gde se reklamiraju kafane i Lotus bar, striptiz i tako dalje. Tako da sam ja Kockarnice, ali sam, ono što sam videla i što mi je bilo zanimljivo, da se tada reklamira otvaranje čuvenog Haludova, najluđeg hotela koji je postojao, Malinska na Krku, u socijalističkoj Jugoslaviji, i koji je posle otvoren 72. Ali sad zamislite, ono, otvara se takav hotel, to je projekat gde je odlazio, tamo je odlazio Hugh Hefner sa zečicama, i pravite takav hotel koji u
tadašnji štamp, Vjesnik, Politika, Ekspres, Borba, reklamirate, ili Politika, sve kao najava za otvaranje Haludova, i tamo će vas dočekati, i sad nisu smeli da kažu zečice, jer je to zaštićeno kao Playboy bunnies, nego maze obučene kao sobarice, mislim, kao, to je još jedna slika tog jugoslovenskog socijalizma, znači sve se to dešava paralelno, i ti paralelni tokovi su nestvarni, da kako se završi ta epidemija, onda kao čitate, a u hotelu Jugoslavije održana nedelja Francuske, bila je Diorova revija, posetioci su mogli da jedu francuske sireve i piju francuska vina, to je kao opet Jugoslavija 1972. Tako da mi je praćenje jednog tako kratkog perioda zapravo, to je jedan onako kao da uzmete neki lakmus papir, ta neka tri meseca koja sam ja pratila, stvarno sam videla sve. Vidi se ono, Zdravko Čolak, ali to i o tome ćemo posle, kako izgleda život običnih ljudi, ali svaki segment tog života, od najviše politike, Tito, država, zdravstveni sistem, mediji, do tih nekih običnih ljudi koji se, neki se plaše, neke baš briga, neki imaju svoj život, hoće da igraju fudbal, nema utakmica, ali zato neki nastupaju prvi put, neke se revije održavaju. Tako, eto, ja sam htjela da, uvek volim da život u svom totalu života prikažem. Da, pa to su ti paralelni tokovi koji se odvijaju kada je nešto fokus, onda ima i paralelnih tokova koji da li se tiču kulture ili se tiču nečega što je bilo isto tako akutno pitanje u Jugoslaviji, to je pitanje nacionalizma i pogotovo u Srbiji, jel? I to, te relacije između Srbije i Kosova. I tako se eto potrefilo da je baš nulti pacijent bio Ibrahim Hoti, a ne Marko Marković, i da je baš došao iz okoline Đakovice i da je baš muslimanske veroispovesti, što je dosta zgodno poslužilo nekim strujama i u javnosti, a verujem da je bilo i privatnih takvih aluzija, za pumpanje nekakvih nacionalističkih tenzija i okrivljavanje. Ti ovde govoriš o tom takozvanom dežurnom krivcu, kao nekakvom pronalaženje onoga ko je kriv, što se isto tako delom podudara sa ovom pandemijom našom. Setimo se Trumpa koji je upirao prst u Kinu i tako dalje. Pa ako možemo malo o tome, šta je to značilo ajde kažemo, celokupnu atmosferu u Jugoslaviji za ras nacionalizma? Pa da, prvo da kažem da svaka epidemija ili pandemija zaista ima svog dežurnog krivca. To su, mislim, mogli bi da idemo kroz istoriju, ono, za vreme najveće one epidemije, to je pandemije kuge, kada je 2/3 Evrope stradalo od kuge, za to su okrivljavani Jevreji. Često su okrivljavani Jevreji za različite epidemije i pandemije, često i Kinezi, recimo, krajem 19. veka i tako dalje, ili uopšte neko drugi. Uvek je lakše da vam je neko drugi doneo nešto loše. Iako se sve, i ono, ti si rekao, pomenuo si Trumpa i Chinese virus i tako dalje, i meni je bilo zanimljivo, pošto sam se i time malo bavila naknadno oko tog dežurnog krivca i kako je u Srbiji promenjena ta priča o dežurnom krivcu, kako je prvo krenulo, kada je krenuo virus, dok još nismo bili svesni da nam je on tu, kada je bio samo strah, da je prihvaćena ta retorika dežurnog krivca iz Kine, da je onda bio zatvoren kineski tržni centar. I zaista je ta neka retorika bila antikineska, ali vrlo kratko trajala. I onda je opet proradila država, veze sa bratom Sijem, vakcine iz Kine, i onda su bili bilbordi po gradu "Hvala brate Si". Tako da se to promenilo, ali je uvek zanimljivo pratiti to ko je u određenoj zajednici krivac. I zato je ovo bila stvarno vrlo nesrećna situacija u takvim međunacionalnim odnosima u Jugoslaviji, da dežurni krivac bude Ibrahim Hoti. I moram da kažem da je to imalo širi jugoslovenski okvir. Naravno, problematičan je odnos Srbije sa Kosovom, ali cela Jugoslavija, što se videlo u pisanju i izveštavanju novina o dežurnom krivcu, odnosno o Ibrahimu Hotiju, o hodočasnicima i tako dalje, da je zapravo to bio taj idealni orijentalni drugi.
Naravno da je za Hrvatsku i Sloveniju orijentalni drugi bila cijela Srbija, ali za Srbiju je taj orijentalni drugi bilo Kosovo i zato je tako zapravo medijsko izveštavanje bilo vrlo, vrlo neprijatno ako govorimo o nekom bratstvu i jedinstvu. Način na koji se pisalo prosto je potpirivalo tu ideju da je dežurni krivac ne neko ko je došao zaražen, nego je to baš zaostalo Kosovo, baš sa Hadžiluka i baš Ibrahim Hoti. I baš iz dela zemlje koji je najmanje procentualno bio vakcinisan, gde je postojao popriličan otpor kada je u pitanju vakcinacija. I ti ovde kažeš da je Ibrahim Hoti rekao da je vakcinisan, ali da postoje neke kontraverze u odnosu na to, ali za Latifa Mundžića kažeš da sigurno. Da postoje zapravo dokazi da sigurno nije bio vakcinisan. I ima taj sloj koji se tiče nekakvog susramlja ili srama, da je bilo epidemiolozima jako teško, sad se vraćamo malo u natrag, da im je bilo teško da utvrde kontakte zato što je, počevši od samog Hotija, koji je davao neke i oprečne izjave gde je bio, koga je sretao i tako dalje, pa se i nije do kraja utvrdilo kako je Mumđića uopšte sreo, da li tako, u toj kafani. Da su u kafani ili su se usput negde ili drugo, ali da je postao. A to mi je s virusom, evo, da. Mogli su ovako. Ali taj neki kulturološki, ajde da kažemo, moment koji je otežavao situaciju, zašto je zaista bilo sramota biti nekako targetiran kao nulti ili kao kako super spreader. Super spreader. Pa to je, mislim, generalno veliki problem, jer sad dolazimo do toga da je država, ono što sam rekla, u stvari ti si rekao u najavi, Hadžiluk može avionom. Hadžiluk mora potvrdu o vakcinaciji. Hadžiluk mora pratnja, mora grupa da ide, da ima pratnju lekara kada su velike turističke grupe. Ali tu opet dolazimo i do priče da ne funkcioniše baš sve. Da, iako postoje zabrane, nije to bio jedan autobus sa Hadžijama. To su bili autobusi koji znači nisu poštovali zakone, koji su kršili zakone, pa je jedan od tih bio Ibrahim Hoti, s obzirom na to da je on imao da je on zapravo širio taj virus, ali da nije da je imao neku groznicu par dana, ali da nije obolao, da nije imao osip i tako dalje. Vrlo je moguće da on jeste bio vakcinisan, ali da se nije vakcinisao pred put, zato što to je sad opet priča o toj vakcini, da ona drži nekih 4-5 godina i zato su bile potrebne revakcinacije na nju. Izgleda da je on bio vakcinisan u nekom trenutku u svom životu, ali da zapravo nije se vakcinisao, da je imao ili lažnu potvrdu ili kako su neki tvrdili da on zapravo odmah skinuo alkoholom vakcinu da ne bi imao ono, kako je uvek reakcija na vakcinu. To su bile drugačije vakcine to nego danas mnogo, za ove gledalce. Da, zato što ta vakcina je inače vrlo specifična, prvo to je najstarija izmišljena vakcina i ona se davala na ne onako kako smo mi navikli da primamo vakcine igla pa u ruku, nego su se pravili kao zarezi ili nečim što liči na pero za aplikovanje vakcine ili tim zarezima sve dok nisu stigli jet pištolji iz Amerike, ali to je bio dosta jedan staromodni način davanja vakcina, gde ste vi kad vam se to zapravo zareže i stavi na te kao rezove od par milimetara, vi ste zapravo mogli, što je očigledno on uradio, skinuo odmah to i nastavio dalje sa svojim životom, a dobio papir da je vakcinisan. Da, u to vreme kao i danas ima tog straha od vakcina i te neizvesnosti. Ima nekih anegdota koje su tu u knjizi. Meni je ostala u pamćenju ova da su prelazeći ovaj most između južne i severne Mitrovice nekako skakali u reku pokušavali zato što su bili punktovi na tom mostu, ali bili su, i ti o tome pišeš vrlo detaljno,
kako je bila organizovana vakcinacija, jer je to zaista da ti od 20-ak miliona vakcinišeš više od 18 miliona u periodu od možda... Praktično 2-3 nedelje, posle su davali samo onima kojima se nije primilo ili tako dalje. Što je bio značajan broj ljudi, da dešavalo se često da se nisu primili vakcine. Da, to se dešavalo s tom vakcinom. Imalo je, ne znam, neko mi je rekao od tih koji su primali da je 11 puta dobio dok se nije primila vakcina, tako da to jeste bila malo teža vakcina za primanje i za podneti, ali to jeste jedan podvig jugoslovenski koji je stvarno bio posle za primer izučavanje da se za jako kratko vreme izvakcinisalo 18.200.000 ljudi, u Beogradu nešto preko 1.800.000 ljudi, bilo je recimo da je u jednom danu u Beogradu 350.000 ljudi vakcinisano. Sada, ajde da zamislimo i tu logistiku, što znači koliko vakcina, ko sve radi, pogotovo što dok nisu stigli američki džet pištolji, oni su stigli malo kasnije, to traje, ta vakcinacija traje, to je prosto bi bila jedna ozbiljna stvar, ali eto, to je jugoslovenska država uspela i tu su, mislim, to kako su lovili, ja sad znam, recimo priču mog oca, njega su bukvalno, pošto su tad sve vakcinisali, on je bio, jel, ja se rađala i to sve gužva, ovo ono, njega su kod pozorišta na Terazijama uvukli, gledali su svi, on zavrnu rukav, nemaš vakcinu, odmah se daje i idi, nastavi dalje, tako da to je bili su karantini na ulaske u grad i tako dalje, ali je opet zanimljivo i kako se donela odluka o tome da li vakcinisati sve ili ne vakcinisati sve. Da, to je, i o tome smo malo razgovarali ranije, ali bilo mi je samo pre nego pređemo na to zanimljivo da su i tada postojale ove potvrde o vakcinaciji, međutim, jesu, da su mnogi lažirali, pa je onda dokaz je bio ispod rukava, evo, zavrtali tako su se je, rukavi da je, se vidi da li ima ožiljka ili nema ožiljka. Ali i zanimljivo mi je ovo da, ako se ne varam, da je Jugoslavija na početku ove epidemije imala jako malo vakcina, od čega su neke bile stare i tako dalje, ali da je u vrlo kratkom periodu stigla pomoć sa svih strana, od Amerike, Rusije, preko nekih drugih delova sveta i da je to isto deo ove nesvrstane ili te neke specifične jugoslovenske pozicije u međunarodnim odnosima. Ali ajde da idemo ovim putem koji si predložila, to mi se dopada, da vidimo šta su tu Slovenci radili. Zašto smo... Nemoj da posle zaboravimo na ovu vakcinalnu diplomatiju, jer je to zanimljivo kako su stigle. Okay, da, ajde prvo to, ajde pa ćemo to, onda... Ajmo pa globalno pa lokalno. Mogu Slovenci da čekaju nekaj. Da, pa eto, zato što se pitao i malo pre šta me te neke paralele između ondašnjeg vremena i epidemije variole i pandemije, pa ta vakcinalna diplomatija. Znači, to je fenomenalno kako je i ta vrsta diplomatije radi u određenim vremenskim situacijama, periodima i tako dalje. I najviše smo vakcina i sad dobili Zapad, Rusija, Kina, odnosno mislim da je najviše Kine sad bilo, ali da ne znam tačne brojeve. Ali se ista stvar dešava 1972. Amerika, Sovjetski savez i Kina. S tim što, recimo, Amerika uz vakcine daje i te jet pištolje koji su, sad ako imate ono što sam rekla, ono dva pera pa traje, a jet pištolje mogao 1000 ljudi za sat vremena da izvakciniš. To je stvarno, mislim, super brza stvar i promena i tako dalje. Ali i naravno stizale su iz drugih zemalja, ali ove tri su nekako u hladnoratovskim okolnostima vrlo tipične da se takmiče Amerika, Sovjetski savez i Kina ko će da da veću pomoć u vakcinama. Ali to jeste bila situacija da Jugoslavija nije imala velike rezerve, vakcine su se proizvodile u Zagrebu, moglo se proizvede 200 do 250 hiljada vakcina dnevno, što je zapravo puno, ali nije puno kad vam treba 18 miliona. I nije bilo dovoljno rezervi, što će reći da se ipak nekako nadalo da se ta bolest neće desiti, a drugo, došlo se do toga da su, naročito na Kosovu gde su bile najlošije vakcine, da su često bile vakcine iz rezervi stare i po nekoliko godina bilo ih iz 1964. Znači, koje su sedele tamo i bile u ko zna kakvom stanju. Mm-hmm. Ajde da dođemo sad do tog dela gde
tu ulogu je Slovenija koja nije imala nijednog zaraženog, ali je odigrala važnu ulogu u toj odluci da se, zato što su bile debate oko toga da li da se vakcinišu ili taj sistem koncentričnih krugova, dakle žarišta i okolina. I bilo je tih rasprava i, ako sam dobro razumeo, strukovnih, ali i političkih, da li treba da se vakciniše cela država i zašto. Ili ne? Kako se došlo do toga da se vakcinisala cela država, a ne samo žarišta i okolina? Da, to je bila generalno velika debata, pogotovo što je bio veliki strah, zato što se ne zna na samom početku, ne zna se koliko se proširila. Ako se već proširila, jasno se proširila van Kosova, da ima u Čačku, da ima u Beogradu i tako dalje, pitanje je dokle se proširila. E sad, stručnjaci su bili za to da se sprovode odluke Svetske zdravstvene organizacije, odnosno preporuke Svetske zdravstvene organizacije da se uvek prvo ide na žarište i da se onda šire koncentrični krugovi oko žarišta i da je to prioritet. I bila je zakazana sednica Saveznog izvršnog veća, odnosno to je Savezna vlada, ja mislim 24. marta, nije ni bitan datum, recimo u podne, a Slovenci zakažu 2 sata ranije i donesu odluku bez konsultovanja na nivou cele države, gde treba se donese odluka kako će se raditi vakcinacija, da li svi ili koncentrični krugovi. Slovenci sami donesu odluku, mi ćemo da vakcinišemo odmah sve u Sloveniji, mi imamo za to dovoljno vakcina. I zapravo, kada imate situaciju da je jedna republika, i to najudaljenija, znači gde nema obolelih, najudaljenija, donela odluku sve vakcinišemo, to je zapravo iznudilo odluku da krene vakcinacija po celoj Jugoslaviji. Da li su zbog toga propatila ova, ili zapravo da li je to direktno uticalo na manje vakcina i manju brzinu vakcinisanja onih koji su bili najugroženiji? Pa jeste, jer da se krenulo putem koncentričnih... Jer se Kosovari s razlogom bunili. Pa jesu, zato što su zaista bili, to su, poslednji su dobili vakcine. Imate najveće žarište na Kosovo, imate situaciju da Kosovo poslednje dobija vakcine, zato što je zbog slovenačke odluke iznuđena odluka da se vakcinišu svi. I onda kad se vakcinišu svi, onda imate velike gradove, imate Zagreb, Beograd i tako dalje. Beograd je takođe žarište i onda je bila odluka ta da se vakcinišu svi. Mm-hmm. Dobro, ajde, kad smo nekoliko puta sada u minut dva rekli, izgovorili tu reč vakcine, da se dotaknemo i možda ove specifičnosti antivakserskog sentimenta koji nije specifičan samo za današnje vreme, njega ima od kad postoji vakcine, pa ga je bilo tako i u vreme variole. Da. Šta je bilo specifično za konkretno vreme variole? Da, potpuno su drugačiji razlozi bili za izbjegavanje vakcina. Meni je malo začudilo što kada sam gledala procenat vakcinisanih od variole u tim godinama i pre, naročito tih nekih 4-5 godina pre, da je najčešće procenat vakcinisanih bio oko 80%. To nije dobar procenat. Zapravo postoji taj imunološki bedem kada imate 95% vakcinisanih. 80% je već nije, mislim, dobro, ali ne toliko dobro. Ako ono što očekujete, zovemo kolektivni imunitet. Tako je, iako imate vakcinu koja je zakonom propisana kao obavezna. Kada je počela variola, ispostavilo se da su vakcinu izbjegavali paradoksalno najviše intelektualci i lekari, da lekari nisu vakcinisali svoju decu. E sad, to je potpuno drugačiji su razlozi nego što su danas za izbjegavanje vakcina, zato što vakcina protiv variole je bila teška za podnošenje, imala je dosta nuspojava, i prosto nije bila laka vakcina. I onda su, naročito lekari, bilo je recimo rizika od zapaljenja mozga i tako dalje. I zato su lekari prvi bili da svoje deci ne daju, zato što su rezonovali 42 godine ove bolesti nije bilo, ovo je iskorenjeno. I zašto bi ja rizikovao da moje dete ima težu reakciju na vakcinu? Bolje da ga ne vakciniše. I onda su isti ti lekari jurili posla preko veze da njihova deca budu prva koja će dobiti, kada su shvatili
kom su riziku izložili svoju decu. Mm-hmm. Bilo je i religijskih razloga, delimično, bilo s obzirom je, na to... Kosovu je bilo dosta otpora. S obzirom na to da je neko sa Hadžiluka doneo to, taj virus, to mora da, to mora da je neka poruka od ozgo da to tako treba. Jel? Na Kosovu je bilo više razloga za izbjegavanje vakcine. Jedan je bio taj da oni koji su bili na Hadžiluku, od onoj su smatrali jednostavno je to Božja volja, ali je mnogo veći problem bio među albanskim stanovništvom što su se plašili šta će to vlasti da im stave vakcine i plašile su se da tu može da bude da im Srbi nešto rade preko vakcina, tako da je postoji taj dodatni strah kod albanskog stanovništva na Kosovu i tu je otpor bio vakcinaciji najveći. Zapravo je najveći procenat vakcinisanih u Jugoslaviji i pre variole bilo u Crnoj Gori pa na Kosovu. Znači to, ako bismo merili zaostalost društva po tom procentu vakcinisanih, to su bili najnerazvijeniji eto, delovi društva sa najvećim procentom nevakcinisanih i to je na Kosovu izgledalo tako da je ta obavezna vakcinacija morala se obavlja često pod prinudom, uz policijsku asistenciju i tako dalje. Da, koliko je uzevši u obzir osetljivost kosovskog pitanja i tada, da. U to vreme već i ovdje u ovom poglavlju koje se bavi ovim svakodnevnim životom u karantinima različitim od Beograda, Čačka i tako dalje, mi je zapala za oko ova jedna informacija vezana za za Đakovicu i okolinu koja je bila jedna od žarišta na Kosovu, gdje su na kućama na, kojim, je, na kojim su bili obolili stajali natpis da su tu, da tu dobro, ima to, virusa. Da, ali to je tako generalno, to je ono modelovan papir koji se stavlja, to je to obaveštenje koje bi se stavljalo i u Čačku i Beogradu. Da. Ali je odnos prema tim ljudima tamo bio radikalno drugačiji koji su bili u karantinu. Mm-hmm. U kom smislu? Pa, u smislu da, recimo, sela koje su stavljene, bile su različite vrste karantina, bile su karantini u bolnicama, recimo kao u velikim bolnicama u Beogradu, Čačku, Novom Pazaru, bilo je karantina poput motela, Hiljadu ruža i tako dalje, gde se jedna, neki hotel ili tako nešto pretvori u karantin, a bilo i slučajeva da se sela, gde ima velikog broja obolelih, da se prosto čitavo selo stavi u karantin. E, problem je na Kosovu bilo što su se ta sela stavljala u karantin tako što se uopšte nije vodilo računa o tim ljudima da oni žive od izvođenja stoke i tako dalje, da im treba dobaciti hranu, da nije odnošeno smeće i tako dalje. Tako da tu jeste bio jedan poprilično loši odnos u odnosu na ostale koji su bili u karantinima u Srbiji. Da, i to je zanimljivo da su Makedonci, ali i Crnogorci zatvorili zapravo svoje, po znacima granice, navoda, granice republičke, te prelaze sa Kosovom, što je uticalo negativno na Kosovo, da, Kosovo i na uvoz. Da, Kosovo je propatilo, tako i privredno. Gomila fabrika sa Kosova ne samo da nije radilo, nego i dugo posle toga nisu hteli robu s Kosova zbog variole i tu su zaista Makedonci i Crnogorci bili najrigidniji u tome da neće puste apsolutno ništa što dolazi iz Kosova, ali je zanimljivo u tome kako mi sad govorimo o granicama unutar te Jugoslavije, da su i Slovenci tražili, recimo, za izlazak iz Jugoslavije bila potrebna ta žuta knjižica, vakcinalna knjižica, ali su, recimo, Slovenci tražili za ulazak u Sloveniju. Znači, stanovnicima sobstvene zemlje. Tako da, mislim, kao što kažem, mnoge stvari se vide, eto, iz te jedne epidemije, vrlo upečatljivo. A da li onda za tebe u jednoj rečenici mogu da stoje solidarnost internacionalna u smislu jugoslovenska i variola? Pa veća je bila solidarnost sveta sa nama nego nas sa nama. Mm-hmm. Da. Da. Dobro, evo polako smo došli do možda evo, posljednjeg segmenta u kojem možemo da još dodatno pojasnimo zašto je ovo sve o čemu smo ti i ja razgovarali evo skoro sat vremena, zašto je to relevantno za ovo što živimo danas i zašto može tek da postane relevantno u budućnosti. Uzevši u obzir to da si
izučavala i virusologiju i epidemiologiju i vraćala se nazad kroz vekove, gledala kako, kako je sve to uticalo na, na, na čovečanstvo, na civilizaciju, odnosilo mnogo više života nego, nego ratovi. Tu govoriš o tome da je 20. vek imao dva svetska rata, ali da te brojke nisu ništa u odnosu. Ne, na... ali to je jako važno da ponovimo. Mm-hmm. Znači, znamo koliko ratova je bilo u 20. veku, pritom ne govorimo samo o prvom i drugom svetskom ratu. Vijetnam, Afganistan, o toliko drugih takozvanih manjih ratova. E pa samo u 20. veku, samo u 20. veku je variola odnela više žrtava nego svi sve, svi ratovi u 20. veku. Znači govorimo o nečemu što je bilo skoro, ne pričamo o 13. veku, 17. veku, govorimo o 20. veku. Znači više ljudi u svetu stradalo od variole, umrlo od variole nego u svim ratovima vođenjem u 20. veku. Variola je iskorenjena, ali nije. Odnosno, iskorenjena jeste, ali se virus čuva zvanično u dve laboratorije, u Atlanti, u Americi i u Rusiji. Postoje pretpostavke da ih možda ima i na više mesta, to se nikad ne zna sa prodajom virusa, sa tim crnim, bez obzira da li je crno tržište nuklearnih, nuklearnog materijala, sad sam verovatno loše rekla, ali ovaj virusa, bakterije i tako dalje, ali da uzmemo da samo i postoji u ove dve laboratorije, pogledajmo kako izgleda svet, to je jedna opasnost. Da bilo ko odluči da pusti ovaj virus ili čak i da ne odluči, bilo je nesreća u Sovjetskom savezu pred raspad gde je virus izmakao kontroli, dešavalo se u Velikoj Britaniji pre nego što je iskorenjen, dok se i tamo čuvalo u laboratorijama da je kroz, kroz neke cevi došlo iz laboratorija sprat više, pa je jedna fotografkinja koja fotografiše viruse umrla od toga, tako da može da se desi da se takve stvari otmu kontroli. Nije džabe Bill Gates upozoravao na to šta bi se desilo da samo u jednom trenutku imamo na 10 aerodroma svetskih da neko pusti virus variole. Više niko nije vakcinisan, znači imunološki bedem nigde na svetu ne postoji. Početkom 70-ih je prestala vakcinacija u svetu, posle, zapravo je ova bila poslednja epidemija variole u Jugoslaviji. Negde se govori da su nastavili da vakcinišu protiv variole samo vojnike u Izraelu. Tako da imunološki bedem ne postoji. Rađena je simulacija u Americi, pošto oni imaju te simulacije šta se dešava kada se pusti virus, i zaključili su da Amerika nije spremna. Prosto su reakcije sve bile loše, pogrešne, nema imunološkog bedema. Počeli su da rade ponovo na proizvodnje tih vakcina koje čekaju negde, ali nije samo stvar variola, znači ona ako se vrati neće biti dobro, zato što dok se pokrene sva ta, ona se brzo širi, svaki treći otprilike u proseku čovek umre zaraženi i trebalo bi mnogo vremena, to je mnogo vremena, možda čak i ne mnogo vremena, ali za to kratko vreme bi se dosta ljudi stradalo, dok se proizvedu tolike vakcine, dok se izvakcinišu ljudi, pogotovo u današnje vreme i s današnjim odnosom prema vakcinaciji. Znam da je baš tokom, pre jedno dve godine, tokom pandemije korone, Anthony Fauci rekao, sa ovakvim društvenim mrežama i odnosom prema vakcinaciji variola nikad ne bi bila iskorenjena. Znači, to je jedna opasnost. Druga opasnost je sve ovo i sa klimatskim, sve da kažemo, divni ljudi neće nikad pustiti ni jedan smrtonosni virus iz neke laboratorije, dovoljno šta se dešava s prirodom, koliko su opasne zoonoze, odnosno virusi, volim da zvučem stručno, koji prelaze sa životinja na ljude, dolazi do velikih promjena u prirodi, recimo krčanja šuma u Amazoni ili u Kini su potpuno poremetile životinski svet, tako da će biti i globalno otopljavanje, tako da se očekuje da će smrtonosnih virusa biti sve više, a ne sve manje, a odnos ljudi prema vakcinama dosta deluje zastrašujuće, odnosno scenariji mislim da će biti loši. Da, ajde i to da napomenemo da je u Jugoslaviji bilo registrovano oko 175, a da je 30
pet ljudi umrlo i da je to u kontekstu druge polovine 20. veka previše. Tako je. To nama deluje sad, ako gledamo brojeve stradalih od korone, deluje zašto ono, mi pričamo nekih 30 ljudi, ali samo zato što su izolovani i što je zapravo odlično obuzdano to. Ali način širenja tog virusa, to kako je smrtonosan, bilo gde da se pojavi, ne bi bilo dobro. Da, ne bih volio da završimo u ovom tonu, ali to je realni ton i verovatno treba i da kažemo da za sada nije pronađeno bolje oružje protiv ovakvih virusa od vakcina i da neće biti ni pronađeno bolje odbrambeno. Pa možda hoće li za sada, nema. Oružje od vakcina i da ćemo moguće za naših života još o ovome i razgovarati. Ha, možda knjiga ćemo, doživi drugo izdanje, ali ne bi voljela da to bude ali hajde za početak da se čita ovo prvo izdanje, jer je stvarno prepuno informacija. Dala si na značaju brojnim ljudima koji su učestvovali u tom podvigu koji se zove borba Jugoslavije protiv variole. Sva njihova imena su tu i neka vrsta pijeteta njima, od medicinskih sestara preko drugog osoblje zdravstvenih institucija, svi su oni tu, neke slike, čak njihove su tu, tako da, evo, pozovemo za sve one koji nisu pročitali da pročitaju knjigu. Puno ti hvala što si došla u podcast Zvuk misli i vidimo se. Hvala tebi i FDT-u. Zvuk misli. Podcast Instituta za filozofiju i društvenu teoriju.